da u toku iduće nedelje spremi izveštaj koliko je sadnica zasađeno u toku naše odgovornosti za 2013. do sada, koliko je sada posečeno, da taj odnos mora da bude na svako sadnicu koja je posečena, najmanje 10 zasađena. I isto molim i uže novinare da konstatujemo istinu. Istina je da je 37 sadnica stabala više na trgu nego što ih je bilo. I to su činjenice koje ne može nikada osporiti. Znamo koliko je bilo, koliko je sada. Tako da molim da, kao što je istina, se neko drveće seče, ali nikada se ne seče bez odobrenja nekog koji je kompetentan i koji kaže da to drvo mora se seći zato što je staro, bolesno i tako dalje. Naša je obaveza da svake godine zasadimo drastično veći broj sadnica nego što ih je bilo prethodne godine.